i počinjemo da pravimo prvi program. Za početak, hajde da nacrtam da vidim šta u stvari mi to želimo da uradimo zajedno u ovom videu. Napravit ćemo jedan program. Ovako, imat ćemo jedno prozorče. Imat ćemo, hajde da za početak napravit ćemo jedan tekst. Stavit ćemo, recimo, ime. Stavit ćemo drugi tekst kao prezime i to je to za početak. Prvi program je u pitanju da vidimo kako treba da definišemo jedan ovakav prozor i kako možemo da napravimo uopšte tekst. Neophodno je da pokrenete Idle ukoliko niste i da napravite folder za prvi video, to jest drugi, sad ćemo broj 2. Ali nema veze, to ćemo kasnije zajedno uraditi, nema veze. Idemo na File New File i kao što sam napomenuo u prvom videu, da bi smo mogli da pravimo ovakav program sa prozorima i svim ostalim stvarima, neophodno je da pozovemo biblioteku tkint. I pišemo sledeću stvar. Dakle, u novom fajlu koju smo otvorili, samo ćemo napisati from tkint import all. Ovaj red u stvari kaže da ćemo mi da pozovemo sve što se nalazi u ovoj biblioteci tkint. Znate da smo ranije radili da izvlačimo možda po jednu funkciju ili neku jednu klasu, sad sve zavisi od tipa zadatka. Ovdje želim da pozovem sve što se nalazi u ovoj biblioteci tkint. Apsolutno sve. Kako krećemo sa zadatkom? Prvo da definišemo jednu glavnu stvar koja će nam važiti za sve ostale video lekcije. Ovaj prozor koji sam ja upravo nacrtao crvenom bojom, a sada sam strelicu uperio da bude zelen. Taj prozor je glavni prozor u kojem ćemo mi da unosimo podatke, unosit ćemo tekst, unosit ćemo dubiće. I mi moramo taj glavni prozor nekako da imamo. U svakoj literaturi, šta god da gledate na internetu, vi ćete nailaziti na to da se ovaj prozor zove root. I tu terminologiju ćemo i mi upotrebiti u ovim videima. Dakle, root je prozor, sad vi ne vidite ovaj tekst, ne znam zbog čega, ali evo napisat ću unutar crvenog polja, dakle, root. Ne, i dalje se ne vidi. Nema veze, vidjet će se u nekom trenutku. Evo ga, vidi se. Dakle, glavni prozor se zove root i to je nešto što se koriste u terminologiji Pythona i to smo mi usvojili, nećemo menjati drugačije. Dakle, taj root u stvari predstavlja glavni prozor. Kako ćemo napraviti glavni prozor? Tako što ćemo napraviti jednu promenljivu koja se zove root i pozvaćemo klasu tk i pomoću nje u stvari mi definišemo jedan prozor koji će se nama pojaviti. I to je prvi korak koji mi moramo da uradimo. To je prvi korak je pozivanje biblioteke, a odmah nakon toga ide pravilnje ovakve promene. I to uvek radimo. Također, šta još uvek radimo, to je neki treći najvažniji korak. Na kraju celog programa, to ćete zapamtiti kada budemo prošli više primjera, vidjet ćete o čemu se radi. Na kraju svakog programa mi moramo za ovaj objekat root da pozovemo metodu main loop. Ova metoda main loop nam omogućava da program svake sekunde bude aktivan i da svake sekunde osluškuje šta korisnik radi na računaru. Da bi bio program otvoren u svakom trenutku, mi moramo da imamo ovu main loop. I to je najvažniji deo u programu. Dakle, moramo da napravimo jedan objekat, u ovom slučaju to je root, moramo da pozovemo ovu metodu, ali da bi to sve važilo, moramo da imamo biblioteku. Hajde za početak da sačuvamo ovaj kod. Samo trenutak, sklonit ću glavu. Evo ga, broj 1. Ako niste napravili, napravite. I neka bude program 1. Nazovite kako god, nije ni toliko ni važno. Važno je da sačuvamo. I ako pokrenete, dobili smo prvi prozor, koji je trenutno prazan takav i kakav je, ali suština je da smo mi napravili jedan super prozor koji liči na onaj program. Dakle, uglavnom kad me pitaju za program, misle da se napravi nešto ovako. Evo ga, napravili smo prozor, sad prazan je, ali dodat ćemo i neke podatke. I ovo tk možemo da izmenimo, ikonicu, sve apsolutno možemo da personalizujemo. Hajde da upotrebim tu srpsku reč, šalim se. Ali dobro, razumete šta sam htio da kažem. Znači, suština je da mi možemo sad apsolutno bilo šta da dodajemo. U zadatku nam se traži da mi napravimo dva teksta, recimo neka bude prvi tekst da sadrži ime i prezime, drugi tekst neka sadrži mesto, dakle smo, hajde tako. Za početak, napravit ćemo jednu promenljivu koja se zove ime i prezime. Ona će predstavljati taj naš tekst. Ime i prezime. Da bismo napravili tekst, imamo u ponudi nekoliko mogućih klasa koje možemo da upotrebimo za pravljenje tih tekstića.
ili za bilo šta, znači, u stvari, da se ispravim, imamo veliki broj klasa koje možemo da upotrebimo za razne elemente u ovom prozoru. Možemo da imamo dubljiće, možemo da imamo polje zoom, možemo da imamo tekst, možemo da imamo onaj meni gore, pa da imamo pod meni. Sve to možemo da uradimo ukoliko upotrebimo neku klasu. Da bismo to mogli da uradimo, dakle, napravimo jednu promenljivu, u ovom slučaju ona se zove ime i prezime, i tu ćemo smestiti taj tekst koji želimo da prikažemo. Klasa koju mi upotrebimo za pravljenje teksta, nekog kraćeg teksta, zove se label. Velikim slovima. Obratite pažnju da sve klase koje upotrebljavamo, klasa tk, klasa label, pišu se velikim slovima. Label je, dakle, za pravljenje, dodavanje tekstom. Unutar ovih zagrada mi treba da definišemo parametre ovog labela koji hoćemo da napravimo. Šta jedan label treba da ima da bi moglo da se sve prikaže kako treba. Za početak moramo da definišemo koji tekst će prikazati ovaj label. Tako da ćemo kao prvi parametar da uvedemo tekst i pod navodnike ćemo staviti u stvari taj tekst koji želimo da prikaže. Ja želim da prikažem svoje ime i prezime, tako da ću upisati Nikola Đorđević. I to je to. Pre toga, jedna važna stvar, u stvari ono što sam preskočio, treba da kažemo gde ćemo taj tekst dodati, taj ovaj label, gde će se on nalaziti, u kom prozoru. Mi smo definisali prozor pomoću promenljive root, tako da je neophodno da u ovoj klasi label samo kao prvi parametar, dakle ovo je vrlo važno, prvi parametar treba da bude gde ćemo da stavimo taj tekst. Stavit ćemo ga u rootu, odnosno u tom glavnom prozoru. A nakon toga podešavamo sve ostalo. Recimo, jedan parametar će biti tekst i to je u stvari ono što mi želimo da prikažemo. I na taj način smo mi napravili taj jedan objekat koji predstavlja naš tekst i sačuvali ga u promenljivu ime i prezime. Samo smo ga definisali. Sada je neophodno da taj tekst dodamo u naš prozor. Iako smo rekli da se on povezuje sa glavnim prozorom, još uvek ga nismo dodali. Da bismo dodali taj element, moramo da ponovo pozovemo promenljivu koji se nalazi naš objekat i da pozovemo metodu koja se zove pack. Pack. Ova metoda služi da praktično to što sam definisao samo ubacim u prozor. I to je to. Hajde da pokrenemo program da vidimo šta će se desiti. Evo ga. Sada je prozor malo manji, što je logično zato što imamo samo jedan podatak. Smanjio se tačno i prilagodio se veličini ovog teksta. I vi ono što možete da vidite je moje ime i prezime koje sam napravio. I to je to. To je ono što smo želeli. Hajde da uradimo sledeću stvar. Treba da dodamo novi tekst gde će pisati mesto u kojem živi. Napravit ćemo novu promenljivu koja će se zvati mesto i upotrebit ćemo label da bismo isto definisali neki novi tekst. Gde ćemo dodati taj tekst? Dodat ćemo ga u rootu. Šta će pisati u tom tekstu? Pisat će pažnje, dužine. Pošto smo definisali, napravili smo objekat, sačuvali smo ga u promenljivu mesto, sada je neophodno samo da taj podatak dodamo u taj glavni prozor i to ćemo raditi pomoću packa. Hajde sad da pokrenem ponovo program. Evo, dobili smo isto manji program, naravno, piše Nikola Đorđević i mesto Pančevo. Vidite, ja sad mogu naravno i da raširim ovo koliko ja želim, mogu naravno i da pomeram, to je sve ok, ali suština je da smo dodali ova dva objekta, nalaze se jedan ispod drugog. Važan je redosled, dakle ako smo prvo dodali ime i prezime, to će ići prvo, mesto ide na kraju Pančevo. Obratite pažnju da ova dva podatka uvek idu na početak programa, a main loop uvek ide na kraju. Kada završimo sa svim tim definisanjem, to uvek ide na kraju programa. I to je to. Za početak, dakle u ovom videu ste naučili kako da definišemo tekst i kako se on dodaje pomoću metode pack. Metoda pack ređa podatke jedan ispod drugog. I u suštini to nećemo mnogo koristiti u narednim programima, u sledećem videu ćemo vam objasniti kako mi to možemo da rasporedimo u kolone i redove. Zato eto za koji sekundu pravimo novi program, a ovo je prvi vaš program koji ste napravili pomoću TK Inter i obavezno ga sačuvajte da vidite kasnije koliko ste napredovali nakon ovog videa. Za koji trenutak prelazimo na naredne zadatke.